Dobar dan, Počinje Boje grada, na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Ponedeljak je prvi radni dan u ovoj sedmici, 13. jun, i danas Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Duhovski ponedeljak. Ovaj datum mnoge porodice obeležavaju i kao krsnu slavu i svi vi koji slavite, srećna slava. A u današnjoj emisiji, između ostalog, govorit ćemo o programu Agende 2030, pričat ćemo i o biciklističkoj planinarskoj trci Highlander, koja se održava na Staroj planini, počela je prošlog vikenda, tačnije 11. juna i treće sve do srede 15. juna, a imat ćemo i goste. Dolaze nam Dejan Lilić iz kulturno-umetničkog društva Dukat, ali i Vlada Veselinović, harmonikaš i muzičar Miloš Nedeljković. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Godišnji revijalni koncert kulturno-umetničkog društva Dukat biće održan u subotu 18. juna i tim povodom sa nama je Dejan Lilić iz Kuda Dukat, ali su sa nama i Miloš Nedeljković i Vlada Veselinović, harmonikaš. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli, hvala na pozivu. Niste slučajno sva trojica ovde, svi ste povezani. Koncert, to je tradicionalni koncert, ali na njemu učestvuju i Vlada i Miloš. Tako, hoćemo najprve da kažemo gosta, ko sve, da, ovog puta prvi put, je li tako? Ili? Ne, Vlada je već bio gost na našem koncertu, sa Vladom sarađujemo dugi niz godina, malo pre smo se prisjećali od 2017. mislim, promocija prvog njegovog diska u Muzeju Ponešavlja, zatim jedan spot, Staroplanska rapsodija, ovo je već drugi, na ovom drugom se priključuje i Miloš, tako da lepa saradnja i nadam se da će biti plodnost. Uh-huh. A šta će moći sve publika da vidi u subotu, odnosno da čuje? U subotu, posle duge uh-huh. tri godine pauze, 2019. smo imali proslavu 15 godina postojanja društva i napravili smo jedan fenomenalan koncert. Posle toga je usledala ova pandemija, tri godine nismo ušli u salu, bili su neki nastupi više na televizijama sa nacionalnim frekvencijama i nešto na otvorenom. Međutim, posle tri godine se vraćamo u salu, godišnji revijalni koncert, kada se predstavljaju sve sekcije našeg društva, od najmlađih do veterana. Mm-hmm. Imamo, kao što znate, četiri starosne grupe, od četvrtog do prvog ansambla i sekciju veterana, koju će se svi sada predstaviti na našem koncertu, naši vokalni solisti, pokušat ćemo da bude multimedijalno, da pustimo i ovaj najnoviji spot za našu publiku. Kao što smo već u početku razgovora najavili, gosti na koncertu sa četiri numere biće Vlada Veselinović uh-huh. i Miloš Nedeljković. Lepo. I sada šta kažu članovi? Jer su svi, u stvari, ste svi na okupu. Tri godine nije malo, da bi se izašlo malo iz ritma? Pa nešto smo mi i radili, kako je dozvoljavalo uh-huh. vreme i situacija, nešto smo malo radili, pa nismo, ali od nekada moćnog ansambla od 150 članova, spali smo na ispod 100, opet se ljudi polako vraćaju sa nepoverenjem, ali bit će bolje, ja mislim da ćemo opet da se vratimo na nekih 120 optimalno članova, koliko može kulturno-umetničko društvo Dukat da ima u svojim redu. Uh-huh. A pre nekoliko dana premijerno je izašao spot, jel tako, pogled, ne, pozdrav s da. Juga. Vlado, ja sam malo videla, pa odličan je. Bilo dugo u pripremi ili ne? Pa, mislim, zadovoljni smo svi sa spotom, mislim i sa muzikom. To je prvenstveno ideja Miloša Nedeljkovića da nešto zajedno snimimo, ja na harmonici i on na svom instrumentu goč. Mm-hmm. Tako da sam ja napravio tu jednu kompoziciju u formi čočeka, jel, južnjačka kompozicija, i svidio mi se, pre svega mi se svidio stil kako Miloš svira svoj instrument i to mi je dalo inspiraciju da napravim tu muziku. Snimili smo muziku onda spot u saradnji sa folklornim ansamblom Kud Dukat, koji su svojom igrom ulepšali tu
tu našu muzičku sliku. Uh-huh. Jesi ti, Miloše, zadovoljan? Pa naravno da sam zadovoljan, tačnije prezadovoljan. Kao što je Vlada pomenuo, došao sam na tu ideju da spojimo naša dva instrumenta. Do sada to, bar koliko mi znamo, nije niko pokušao niti snimio, tako da predložio sam mu da to bude naša prva numera, pa ćemo da vidimo nadalje, planiramo da sarađujemo, a on je meni predložio folklorni ansambl Dukat, gde sa njima isto je početa saradnja, nadam se i sa njima da ćemo nastaviti još više i prezadovoljan sam sa obe strane. Aha, to prva vaša saradnja ili ne? Prva naša saradnja. Da. Dobro. I sa Dukatom? I sa Dukatom i sa Vladom, prva saradnja. O, pa dobro. I lepo je ispalo, što je najbitnije. Tako je. Naši gledalci će moći premijerno sada da vide na našoj televiziji posle razgovora i spot i da čuju ko je učestvovao sve iz Kuda Dukat. Prvi folklorni ansambl, članovi prvog folklornog ansambla, mi smo bili tu samo da malo vizualno upotpunimo i ulepšamo sliku, predivan ambijent muzeja Ponišavlje sa nošnjama iz tog kraja gde se igra Čoček, Vranjanske nošnje su u pitanju stare gradske. Mislim da smo na najbolji način doprineli da spot bude ovako lep kao što jeste. Vlada, u studiju ste stalno, je li tako? Šta se trenutno radi? Pa trenutno, da, uvijek spremam neke nove kompozicije, nove knjige, to. Mm-hmm. Kad bude gotovo, onda ćemo da nikad ne najavljujem unapred. Trenutno sada spremamo se za nastup, Miloš i ja, za to gostovanje na koncertu Kuda Dukat. Mm-hmm. I posle toga, ne znam, posle idem malo u Sombor, malo više zapravo, malo duže. Tamo isto imam neke muzičke prijatelje sa kojima nastupam. Mm-hmm. Znači ima posla. Pa da, mislim to, ja to ne doživljavam kao posao, to je meni ono, ljubav. Zadovoljstvo. Zadovoljstvo, da. Da, pa kada se nešto radi, kažu, iz ljubavi, onda to nije posao. Pa jest. Miloša, pretpostavljam da je tako isto. Nastupi sinoć, jel tako ste se vratili sa bendom iz Paraćina, večeras već Bugarska? Tako, to su bile kolege iz Nisu, iz naše kraja. Što se tiče mog orkestra, tu smo non stop, što se kaže, u ovom našem kraju, ali smo više gore u Bugarskoj, uglavnom je to Sofija, uglavnom su to i nastupi i proslave i svašta nešto, ali tu smo uvijek gde nas pozovu. A što Vlada kaže, eto sad i spremamo i koncert koji je sad u subotu 18. Mm-hmm. od 18 časova, pa tu imamo te pripreme, on i ja, i gledamo da što bolje to bude. I to je isto naš premijerni nastup uživo po prvi put. Mm-hmm. Dobro, ali ima treme? Ima treme, ali bit će iznenađenje. Da. A bit će iznenađenje, hoćemo da kažemo nešto. Pa eto, dovoljno što smo rekli da će biti iznenađenje, njih dvojica zajedno vežbaju 4 tačke za naš koncert, a jedna tačka mora biti iznenađenje zato što ovo je Kuda Dukat 18. rođendan od osnivanja, a meni 40 godina od početka bavljenja ovom umetnošću. 40 godina? 40 godina kako sam u folkloru. Pa svaka čast! Kako to ste krenuli sa 5 godina? Pa sa 12. Sa 12. Tako da smo spremili jednu tačku za našu publiku, ja mislim da će biti prezadovoljan. O, leto, to baš, da, evo, nešto smo malo i rekli našim gledocima, naravno da ih pozovemo ponovo da dođu, rekli ste da su karte sve prodate. Tako je, karte su bile rezervisane za naše roditelje i prijatelje društva sponzore, karte su otišle, nema više praktično možda 5-6 karata, ali to opet kažem, biće puna sala, možda smo trebali i 2 koncerta, možda nam treba veća sala za tako nešto, ali mi smo zadovoljni. Gde će biti koncert? U sali Doma kulture. Mm-hmm, možda je trebalo u Domu vojske. Sad Dom vojske se trenutno renovira. A renovira sad ne može, moralo je u Domu kulture. Dobro, pretpostavljam da 2 puta možda je i bolje jednom.
bolje, zato što imamo još aktivnosti, imat ćemo na otvorenom, imat ćemo staroplanjsku sedenicu od 2. jula u Dojkincima. Pa to je projekat koji Dukat konkuriše kod opštine, kod grada Pirota i već 11 godina uzastopno smo realizovali. Prošle godine smo počeli da pravimo festival na Staroj planini. Ove godine će to zaživjeti kao međunarodni, dolaze nam pored ova tri društva koja su bila prošle godine, Dukat, Lemin, Leskovac i Dom kulture Babušnica. Ove godine nam se pridružuju Dom kulture iz Dimitrovgrada, Kucari Brod i jedan strani ansambal iz Kostimbroda, Balkanski ritam. Lepo, znači svi sarađujete sa Bugarima. I tako, vole, nekako. Sluša se naša muzika pa bugarska? Pa sluša se naša muzika dosta tamo, a slušamo i mi njihovo. Dobro. Hvala vam na gostovanju i razgovoru i samo koliko sati je koncert? U 18 časa. U 18 sati. 18. juna u 18 časa u sala Doma kulture. Da, sve nekako simbolično. A sada zajedno da pogledamo spot. Sve za... Na osnovu ugovora između kabineta ministarstva bez portfelja, zaduženog za inovacije i tehnološki razvoj Republike Srbije, grada Pirota i ZIP centra za mlade, biznis inkubator iz Pirota o realizaciji programa rada regionalnog investicionog start-up centra Pirota za ovu godinu, ZIP centar raspisao je javni poziv za korišćenje usluga virtuelnog inkubatora digitalizacija poslovanja. Ovaj poziv je namenjen preduzetnicima i pravnim licima, potencijalnim korisnicima usluga virtuelnog inkubatora digitalizacija poslovanja koje se pružaju u okviru programa Plan rada za ovu godinu Start-up centra u Pirotu. Pravo učešće na javni poziv imaju pravna lica i preduzetnici ne stariji od 3 godine, bez obzira na delatnost kojom se bave. A u zgradi Narodne skupštine u Beogradu pre nekoliko dana potpisani su ugovori o dodeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Osnovna škola Dušana Radović iz Pirota dobila je sredstva u iznosu od 596.400 dinara, koje će prema projektu Digitalno kompletan nastavnik, kvalitetnija nastava, iskoristiti za opremanje učionica savremenom računarskom opremom. Svečanom uručenju i potpisivanju ugovora prisustvovala je direktorka škole Nataša Branković, a ugovor je uručila ministarka pravde Marija Popović. Ugovori o dodeli sredstva sakupljenih po osnovu odlaganja krivičnih sankcija uručeni su i Ekonomskoj školi Pirot, ali i Pirotskoj gimnaziji. Svečanom uručenju prisustvovali su direktorka škole, direktorka Pirotske gimnazije Ivana Kostadinović, ali i direktor Ekonomske škole Marijan Ćirić. A na 47. Matematičkom turniru prvenstvo osnovnih škola Republike Srbije u organizaciji matematičkog društva Arhimedes, matematičari osnovne škole 8. septembar ostvarili su izuzetne rezultate, to se navodi u saopštenju ove škole. Trening Ciljevi održivog razvoja na lokalu okupio je predstavnike lokalne samouprave, sindikata, nevladinog sektora, obrazovnih institucija i privrede iz Pirota. Ovaj trening deo je platforme za opšte društveni dijalog, održivi razvoj za sve, koja obuhvata primjenu agende 2030 u lokalnoj zajednici, ciljeve održivog razvoja, proces evropskih integracija, zakon o planskom sistemu Republike Srbije i usklađivanje lokalnih planova razvoja sa ciljevima održivog razvoja. I o tome govorimo u nastavku. Predstavnici lokalne samouprave, sindikata, nevladinog sektora, obrazovnih institucija i privrede iz Pirota učestvovali su u obuci i diskusiji u okviru treninga Ciljevi održivog razvoja na lokalu. Ovaj trening deo je platforme za opšte društveni dijalog održivi razvoj za sve, koja obuhvata primjenu agende 2030 u lokalnoj zajednici, ciljeve održivog razvoja i proces evropskih integracija, zakon o planskom sistemu Republike Srbije i usklađivanje lokalnih planova razvoja sa ciljevima održivog razvoja. Agenda 2030 pre svega ona je komplementarna sa procesom pristupanja Evropskoj uniji. I mnogi ciljevi koje mi radimo u okviru procesa pristupanja, dakle reformi evropskih, se nalaze u agendi 2030, ali ne svi.
Dakle, Agenda 2030 je jedna mnogo šira razvojna strategija koja je međusobno povezana i svi ti ciljevi održivog razvoja negde zajedno treba da doprinesu da se živi bolje. Jedno od glavnih ciljeva je iskoreniti siromaštvo. Siromaštvo u Srbiji je veliko, bez obzira što procentualno ono deluje da se smanjuje, ono se stvarno u nekim procentima smanjilo, ali i dalje imate visok procenat apsolutnog siromaštva, imate visok procenat ljudi koji žive u siromaštvu i tako dalje. Mi pokušavamo da kažemo, evo ova Agenda 2030 nam omogućava da sagledamo na strateški način, na planski način, kako da zaista nikog ne ostavimo po strani. Moram da pohvalim, dakle, lokalnu samoupravu i građane Pirota, da u ovom trenutku mi ocenjujemo da je zaista, mislim, plan razvoja i srednjoročni plan koji je izradio grad Pirot primer dobre prakse. I zapravo ono što ćemo mi kao Republički sekretarijat uraditi, to je da ćemo mi srednjoročni plan koji je izradio grad Pirot na osnovu plana razvoja uzeti kao primer dobre prakse i staviti u jedan priručnik za izradu srednjoročnog planova na lokalu i time odati priznanje svim naporima koje lokalna samouprava i građani Pirota uložili u proces planiranja i predviđanja i odluke kako žele da izgleda grad Pirot kroz 7 godina. Platforma Održivi razvoj za sve podržava i neguje inovativne ideje u rešavanju lokalnih izazova održivog razvoja i podstiče dijalog, saradnju, partnerstva i akcije različitih aktera. Pričali smo jako puno o našim potencijalima, o aktivnostima, o merama koje će se sprovoditi u narednim godinama i naravno o tim, da kažem, rezultatima merljivosti, kako ćemo mi izmeriti, šta smo uradili, na koji način to, kojim merama i aktivnostima ćemo proveriti, da li je to zaista jako dobro, kao što se sada u prvi mah čini svima. Nevladin sektor u Pirotu se redovno obaveštava o ciljevima razvoja i jako je važno što smo uključeni u čitav taj proces, što smo uključeni u informisanju, ali i u izradi strateških dokumenata. Jako je važno, jako su važne inicijative koje nevladin sektor kao saradnik vladinom sektoru u čitavom tom planiranju i sprovođenju. Platformu Održivi razvoj za sve podržavaju vlade Švajcarske i Nemačke, a implementira nemačka organizacija GIZ u okviru projekta Reforma javnih finansija Agenda 2030. Platforma se realizuje u partnerstvu sa Fondacijom Ana i Vlade Divac, Centrom za visoke ekonomske studije, Beogradskom otvorenom školom, Fondacijom Centar za demokratiju, Timočkim omladinskim centrom, Fondacijom za odgovorno društvo i Smart kolektivom. A sutra će na pozivnom odeljenju Narodne biblioteke Pirot u čitaonici biblioteke biti organizovan akreditovani seminar Zelena biblioteka u okviru programa stalnog stručnog usavršavanja bibliotečko-informacionih stručnjaka u Pirotskom okrugu. Predavači su Danijela Skoković, diplomirani bibliotekar, savjetnik, i Mladen Majstorović, diplomirani bibliotekar Narodne biblioteke iz Požege. Seminar je namenjen javnim i školskim bibliotekama u Pirotskom okrugu s idejom da znanje i praktična iskustva koja su se pokazala kao dobra treba deliti. Bibliotekari biblioteke u Požegi, koji su formirali prvu zelenu biblioteku u Srbiji, smatraju da će ona biti dobra klica za razvoj zelenih kutaka i u ostalim gradovima u Srbiji, o čemu će najviše biti reči na sutrašnjem seminaru u Narodnoj biblioteci Pirot. To se sve navodi u saopštenju Pirotske biblioteke. A kvalitet života za više od 3000 građana iz ranjivih društvenih grupa poboljšan je kroz unapređenje usluga socijalne zaštite kao rezultat 41 projekta koji su lokalne samouprave sprovele uz podršku vlade Švajcarske kroz program Swiss Pro. Istaknuto je na događaju koji je održan u Beogradu. I o tome govorimo u nastavku.
Ukupna vrednost podrške koju je vlada Švajcarske pružila kroz dva javna poziva programa Swiss Pro pod sloganom Snage udruži, podršku pruži, iznosi više od 530.000 evra, dok su lokalne samouprave sufinansirale realizaciju projekata sredstvima u iznosu od oko 170.000 evra. Također, lokalne samouprave dobile su i tehničku podršku za razvoj i sprovođenje usluga socijalne zaštite, poput pomoći u kući, kluba seniora za stara lica, ličnog pratioca i dnevnog boravka za osobe sa invaliditetom i savjetovališta porodice, mlade i decu. Poboljšanje položaja ranjivih grupa jeste državna politika vlade Srbije i prioritet sistema socijalne zaštite. Lokalne samouprave su jedan od značajnijih šrafova u sistemu i podrška za jačanje njihovih kapaciteta je veoma važna, jer u budućnosti treba da postanu još značajniji nosioci socijalne zaštite i socijalne politike na lokalnom nivou, istakla je Biljana Zekavica, pomoćnica ministarke za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Program podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, a sprovodi UNOPS u partnerstvu sa stalnom konferencijom gradova i opština u 99 gradova i opština. Sertifikate za uspešnu realizaciju projekata dobile su lokalne samouprave Arilje, Babušnica, Bela Palanka, Blace, Brus, Ćuprija, Gadžin Han, Ivanjica, Krupanj, Lebane, Loznica, Medveđa, Mionica, Negotin, Novi Pazar, Paraćin, Pirot, Požarevac, Prijepolje, Prokuplje, Rača, Raška, Ražanj, Rekovac, Šabac, Sjenica, Surdulica, Svilajnac, Topola, Tun, Užice i Žagubica. Pored rezultata podržanih projekata, na događaju je predstavljeno iskustvo grada Loznice u unapređenju usluga socijalne zaštite uz podršku programa Swiss Pro i primer dobre prakse opštine Sjenica, koja je uvela uslugu senzorne sobe. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave duhovski ponedeljak. Mnoge porodice ovaj dan obeležavaju kao krsnu slavu. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave duhovski ponedeljak. Tri dana praznuje se dan silaska Duha Svetoga na apostole. U narodu ovaj praznik naziva se Duhovi ili Trojice. I drugi dan praznika Svete Trojice u crkvenom kalendaru obeležen je crvenim slovom kao i sutrašnji utorak. Mnoge porodice ovaj dan obeležavaju i kao svoju krsnu slavu. Crkveno praznovanje nastavlja se čitave sedmice, tokom koje se ne posti, jer je ova takozvana trapava nedelja. Potom ove godine od 20. juna sledi Petrovski post. Po narodnom običajnom kalendaru, duhovski ponedeljak dobar je dan za početak poslova. Ne radi se jedino po njivama koje su blizu vode. Deci se brani kupanje u rekama i izbegava se prelaženje mostova. Lepo vreme na sutrašnji duhovski utorak najavljuje po narodnom verovanju lepo leto i dobru letinu. Ultra trail Stara planina ove godine održana je po deveti put u izuzetno teškim uslovima praćenim mobilnim padavinama, jakim vetrom i slabom vidljivošću. Takmičari su pokazali izuzetnu izdržljivost i upornost. Takmičari kroz cilj su prolazili sa osmehom uprkos drugom licu prirode koje je bilo nemilosrdno. Ruta trka je bila izmenjena zbog vremenskih uslova kako bi bezbednost takmičara bio na prvom mestu, to kažu organizatori. A na Staroj planini u toku je drugi Highlander u organizaciji turističke organizacije Pirot u saradnji udruženjima Kamper Planet i Kana uz podršku grada. Highlander okupio je blizu 400 učesnika iz 25 zemalja, a završava se 15. juna. U petak je na gradskom trgu organizovana i registracija takmičara. Ovo je jedna avantura života, dakle, ljudi borave u planini narednih 5 dana, da kažemo koliko se opredele za 100 km i dolazi nam, očekujemo do 400 učesnika, evo upravo se vrši registracija, pa ćemo i videti koji je to zvaničan broj koji će prisustovati na događaju.
Koji će to deo Stare planine biti pre svega obuhvaćen? Pa, staza je jako dugo planirana i rađena. Počinjemo, start počinje sa Babinog zuba, a 100 km se završava u Temskoj. Inače, nama dolaze učesnici iz Amerike, Švedske, očekujemo i Saudijske Arabije, Nemačke. Dakle, dolaze nam ljudi iz različitih delova sveta, naravno tu su i Hrvati, i naravno ljudi iz Srbije, Crne Gore, tako da očekujemo baš dosta ljudi iz inostranstva. Velika organizacija, dosta i volontera je uključeno i ovo? Jeste, da, imamo oko 50 volontera, svi smo zaista dugo radili na Highlanderu i to je, da kažemo, proces koji traje skoro godinu dana, da bi eto ovako sve izgledalo i da bi eto na kraju bili svi zadovoljni. Mi se nadamo da će i ove godine biti kao i prošle godine, možda čak da kažemo ajde i bolje, imamo velika, visoka očekivanja. Znači, zadovoljni ste kako je sve bilo organizovano prošle godine, a i veliki broj učesnika i ove godine se javio za istu. Da, jako veliki broj učesnika, s obzirom da prošla godina nam je bila, kažemo, godina prva samog eventa, gde je bilo skoro blizu 200 učesnika. Ove godine očekujemo duplo veći broj i eto, i izuzetnu energiju kao i prošle godine. Da li može nešto o samom Highlanderu da se kaže, od kada se organizuje Highlander, organizuje se u čitavom svetu, pretpostavljam, po američkoj licenciji ili mi ispravite? Tako je, ovo je jedan veliki globalni događaj koji je započet 2017. godine još u Hrvatskoj. Mi smo kupili licencu od predivnih Hrvata koji su tu došli da nas podrže, kao i svake godine, i njihova ekipa je tu. I naravno, vi sad Highlander imate skoro 30 zemalja, to je, da kažemo, svetski događaj, imate ga sada i u Americi, u Dubaju i svuda, bukvalno. Tako da smo mi jako srećni i ponosni što smo deo ove globalne priče i nastavljamo da radimo punom parom kao i do sada. Iskustva su bila neverovatna. Vreme prošle godine nije bilo baš najbolje. Očekujemo da ćemo neki deo staze koji nismo mogli da vidimo prošle godine, da vidimo ove godine. Sad smo došli sa ekipom, znači još ljudi smo i nagovorili da dođu, tako da sad nas je čak i više nego prošle godine. Za koju stazu ste se opredelili? Pa stotku, 100 km, to smo prošli prošle godine, sada je staza malo i promenjena, tako da će biti ponovo zanimljivo. Odakle dolazite? Iz Novog Sada. Da li ovako posećujete Staru planinu, van ovog Highlandera, da li ste bili ovde? Bio sam pre toga na Staroj planini, ali od prošle godine nisam bio na Staroj planini, tako da ovo je lep povratak. I šta vam se najviše, tako kažemo, koji predeo vam se od prošle godine najviše dopao, a koji je bio najteži? Najteži bio nama drugi dan, kada smo se spuštali u Dojkince, to je zaista vreme bilo loše, ali treći dan kada smo išli prema Zavojskom jezeru, kada smo prolazili Vrtibog ili kako se zove već to mesto, to nam je bilo predivno, to je sunce bilo onako neverovatno, imali smo lep zalazak sunca u trećem kampu. Uzeli ste broj, spremni ste za... Tako je, sve spremno. Sad smo došli čak i dan ranije, smo i to isto iskusili, da je bolje doći dan ranije i doživjeti svu ovu lepu atmosferu. Očekujem sve najbolje. Čula sam jako puno dobrih komentara, da je staza prekrasna, da je zelena, da ima puno vode i baš se veselim. Ono, veselam se svih 5 dana, mislim da će biti predobro. I partijima, veselam se i partijima na kontrolnima. Highlander je krenuo iz Hrvatske, da li ste tamo učestvovali? Ja sam zapravo prošle godine volontirala na hrvatskom Highlanderu i tako sam zapravo ušla u cijelu priču, upoznala ekipu, cijela atmosfera mi se svidjela, to je bilo ono, toliko genijalno opušteno, ljudi su bili toliko dobri i dragi da evo, zadržala sam se nekako i sad lagano krećemo dalje na sve Highlandere. Da li se možda bavite planinarenjem, nekim sportom? Planinarim već zapravo dugi niz godina, mislim općenito sam u sportu, biciklizam, sad sam nedavno i penja krenula, ali planinarim stvarno jako dugo i ovim putem bih pozdravila svoje društvo planinorce i da, eto, to je to. Koju stazu idete? Idem stotku, naravno. Uzeli ste broj, spremni ste? Jesam, evo, sve je tu, imam svoju mapu, imam torbicu, startni broj i to je to. Imate i ekipu, je li tako? Je, imam i ekipu, hajkamo skupa. A sada da pogledamo vremensku prognozu. Kako nas se vreme očekuje do kraja dana, ali kako ćemo vreme imati u narednih 5 dana? Videli ste vremensku prognozu. Danas u Pirotu
kiša i maksimalna dnevna temperatura 28 stepeni, ali zato narednih dana bez kiše i svakim danom sve viša temperatura. Uživajte u današnjem danu, a sutra sa vama Milica. Doviđenje i prijatno.